Pozdrav svim youtuberima na Balkanu. Evo nas, igramo Minecraft preživljavanje na serveru. Ja sam Dinkić i Toksikov. igramo Minecraft preživljavanje. Aj se porti do mene. Iza tebe sam. Gdje? Uje. Pa iza tebe. Igramo Minecraft preživljavanje na serveru kao što se... beži! Ovi svi dijamantsko levo. Ušao sam u zonu gdje mogu da me killaju, bre. To nije dobro. Sakri se. Gdje si ti, jelo? A pa gdje da se krijem, jebe? Dođi vamo, gdje si? Dođi vamo, dođi. Tu stani. Pazi, kostur. Skelot. Majde gubijem, dobit ćeš luk, bre. Ovdje nije enchantovano. Enchantor. Klajmovano enchantovano. Ajde. Ne mogu da skinem. Dobar. Gdje si? Ja kamen kopam rukama, ne vedi. Pazi, vidi zofu što ne mogu da uzem kamen. Pa normalno sa rukama ne možeš da uzmeš. Samo, da. Nervira me na serverima. Pazi, dinamit. To je creeper, bre, koji dinamit. Creeper. Beži. Ma ne može mi ništa. Ja mislim na serverima oni ne pucaju. A što nije razrušio? Pa ne pucaju. Naćemo kuću zemlja. Nemoj, koliko creepera, brat. Treba da nađemo drvo kao prvo, to nam je prva taktika. Eno su krave. Ubi kravu za hranu. Nemamo šnicele više. Našao sam ovog zombija. Hoćemo pustinje da gradim. Ma ubi. Dođi pomite sa zombijem, dođi. Nemoj. Dođi, pa kraj sadeš, malo pa sam ga ubio. Kamo, sad ćemo zemlju. Brzo, dođu. Dođi. A ubi se, brate. Dobio sam malo trulog mesa. A ne može, treba nam drvo, brate, ne možemo bez drveta. Da, ne možemo bez drveta. Oh, fuck, šta je to? Nemoj da se tučiš, ono. Uzmi malo dasaka odavde ako može, brate. Ne može, sve ovaj... Nije, evo ja sam, vidi, jesam. Pazi! Znači, tako sam ja kravi, znaš kako nisam imao vremena da ih ubacujem ono, znaš kao, kako se zove. Skidi tomu zemlju, da mi izađe, jebate. Znaš kako sam ja, ono kravi, znaš i ja da ih nahranim. A da, i ovaj mali zombi koliko mi nervira. Beži sada, beži, ne možeš im ništa. Fuck! Šta je? Vi kao nisam crkao, ne? Kurac. Čekaj, kako se zoveš ti? Toksikov. T0. Kako? X, T0. I, F, I. T0 jebim. Toksif, evo. Aj prihvati. Ne, skeleton me gađa. Ajde bre, sakri se negdje i prihvati i ne smanaj. Pa čekaj, učenik. TPAS, asem. TPACCE, pa to. To bre, gdje je kostur? Kako me nervira kad je kostur u vodi, to me najviše nervira. Oh, fuck. Fuck, amada. Hajde, čuvam ti leđe. Glup je ovo tamo. Tek izađem ja, ako može uopšte si izađi. Šta klajmovano ova? Ujebe mu mamu. Nije, usam daske bre. Ja sam drveti iz ljublje. Ubi ovog kostura bre, šta? Dođi unutra, brzo, možemo sve da uzmemo i kamen, daske, sve. A ubi ga bre, ajde. Sad ću ti ga ubacim dole, beži. Vidi, nisam ga ubacio dole. Pa padni dole. Dobio sam lobanju njegovu. 2 kosti i 1 strela. Uzem daske od drveta iz žunka. Šta opet? Od drveta. Pa ne možemo nigde nađemo. Vidi ih. Mac. Ja u koliko ćeš sada da me ispali. Beži odavde. Šta je ono tamo? Vidio sam, a to je kost. Čekaj. Dođi da ubijemo creeper. Fuck. Nemoj, beži. Zanatski sto. To crafting table. Uzmi ga. Daj brate, ne mogu da nigde drveta, to me najviše nervira na serverovima. A drvo je među najvažnijim.
Pa ne možeš da kreneš bez njega. Da. Jer piše on na private, kao piše. Pa ne možeš, vidiš, kad stavi te znakove ne može. Private, znam. Šta, ovo je neki kanal, nešto. Sam kilometra. Ja ovdje ništa ne vidim, brate, neću da ulazim tu. Dođi, aj nađemo drvo. Ma de, Ali čime da ga sjećamo rukama? pa drvo ti je najbolje, drvo je bolje od dasaka, brate. A da nema drveta ne bi bilo ni dasaka. Pa ali, da onako bolje je sada zato što A nije, bre, jeste daske drvo, su mnogo. zato što od drveta dobiješ Dođi, 4, ovdje nije ništa ovaj. od drveta dobiješ Daske, 4 daske, brate. Dođi, De bre, ja otišao gore negdje. Vi išao na drugu stranu, brate. trpaj si, trpaj Ma si. trpaj se ti do mene. Urac, ne mogu ni. Treba mi pickaxe. Ma trpaj se. Umri kako, mamu ti jebem. Vidi, neće da Di? crkne koka, brate. Vidi? Pa crkne, brate. Ajde, Dinkić, prihvati. Dođi vam. Dobro. Da. Kakve stepenice, bro, fullu. Ne, moramo nađemo kravu ili svinju. Treba mi mjesto. Eha, ja sam ubio jednu kokošku, nisam dobio ništa. Probamo ubišnju. Daj kosku. To, evo je daski od hrasta. Ubije! Ma jebeš. Au, brat, šta je ovo? Treba nam drvo, eno ga još jedan crafting. To drvo! Drvo! Ubre! Kako se ovo zove ovo sranje ovdje? Šta? Ono za enchantovani. Enchanto. Tape. Šuma! I svinja jedna pored nje. Nije ovo šuma, ovo je džungla. Džungla. Isti kurac. Ćeš ti ili ja? Ajde, ja ću. Ima i ti jedno i ja jedno. Imam dasku od hrastovine i daske ovaj. Čekaj. Čekaj, da. Daske od drveta i u džunglu. Kako bi volio da ima timber mod ovdje. Ali ipak nije to preživljavanje kako treba. Da. Mogu, brat. Šta je ovo drvo? Ima ovdje neka kuća od daska, brate. Neka srušena kuća. Ma dobro, pusti sad kuće nego. Vidi ovo šuma, brate, nema nijedno drvo. Treba da napravi ono, da se respawnuje. Evo ga, to ne nije, ovo je zemlja, brate, on je stablo drve. Ja im, evo, vidi, enchantovali, brate, drvo, oni normalni sinovi. Evo odavde ulazim, znači, evo ovo mogu da skinem, valjda. Da, to, našao sam drvo. Evo sam još jedan crafting table. 3 crafting table imam. Uzimaj malo drva, nađi malo drva. A tražimo ovdje tu. I ovo bi bilo to ljudi za ovu epizodu Minecrafta. Gledajte tu epizodu što će da se snima vrlo uskoro. Odmah posle ove. Da. Samo što neće izaći u isto vrijeme, znači to onako da znate. Sada, evo, ovo je kraj. Očekujte drugu epizodu, našli smo drvo kao što vidite. Ćao, vidimo se.